Pičko jedna, ti nemaš muda, ti si jedna muška pička, misliš samo da si grlati, vidi ga. Pičko jedna, bre. Mogu da sjednem, hvala. A ti muda nemaš, bre. Ti si nula. Nula si. A ja ne zaboravljam ovo. A ja ne zaboravljam ovo. Samo da znaš, za mene reality kad izađem nije gotov za neke stvari. Ne šedi, bre, ne zaustane, ne zaustane. Zamolit ću vas da se utišamo i za drugari da svi sednemo za sto. Hoćeš opet da me gurneš? Neću, mila moja. Neću, hoću da te jebem, a neću da te gurne. Ne, samo da te jebem. Samo da te jebem. Hoćeš opet da me gurneš? Nemoj da me gaziš. Droljo, jedna raspala, nemoj da me gaziš, da jebem mater u pičku. Nemoj da me gaziš samo. Ljudi, nemoj da me dira, znači ok. Jebi mi mater, ko te dira? Jebi mi mater, ko te dira? Nemoj, David, ti se smiri. Dajte više da se ne trpi putele! Ne trpi se vati, ne vidite mi da je ovo! Ne zanima mi, ne trpi se s vati, ne vidite da je ovo! Za drugari, za drugari, zamolit ću vas za apsolutnu tišinu. Stiglo je pismo velikog šefa, Nadežda. Nadežda, pronađi mesto, zamolit ću te. Kazi ga ispod toga, na kurvanski način. Da mogu ovde da bi bilo, pošto se svi djero. Evo, do Adama imaš mesto pa se. Dođi ovde. Da li smo apsolutno svi tu? Molim vas za apsolutnu pažnju i za apsolutnu tišinu. Veliki šef je poslao novo pismo. Za drugari, doneli smo odluku da zbog agresivnog ponašanja Vladimir bude diskvalifikovan i da odmah napusti zadrugu.
Osim ovoga, još jednom želimo da naglasimo da je ovako ponašanje u zadruzi nedopustivo, ali je isto tako nedopustivo podmuklo gaženje i šutiranje ispod stola. Veliki šef. Kao što ste imali priliku da čujete, Vladimir Tomović je diskvalifikovan i on u ovom trenutku napušta zadrugu. Je li vam sad lepo? Smisaj. Da se sve čini zadovoljno, bravo. Smisaj. Obezbeđenje je u ovom trenutku otišlo po Vladu. Alo! Samo trenutak, zamoli, ja vam nisam rekao da bilo gde možete se krećete. Obezbeđenje je krenulo po Vladimira koji se u ovom trenutku nalazi u zatvoru, idu po njega i Vladimir u ovom trenutku, budući da je diskvalifikovan, da je tu odluku donao veliki šef, napušta zadrugu. Ukoliko niste čuli pismo, pročitat ću vam još jednom i zamolit ću vas za apsolutnu tišinu. Dakle, dragi zadrugari, zapravo zadrugari, doneli smo odluku da zbog agresivnog ponašanja Vladimir bude diskvalifikovan i da odmah napusti zadrugu. Osim ovoga, još jednom želimo da naglasimo da je ovako ponašanje u zadruzi nedopustivo, ali je isto tako nedopustivo podmuklo gaženje i šutiranje ispod stola. Veliki šef. Šta ćemo za to?